Sveti Nektarije Eginski. O mržnji. Mrzosti, mrsko ime, strašna reči, satanska strasti, mrzosti. Ti si vražda i odvratnost prema Bogu i prema čoveku, tvoje prisustvo diše propašću gde god se pojaviš. Nikoga nećeš poželiti, nikoga poštediti, nikoga pomilovati, kamenolika i nemilostiva prema svima, išteš pogibao svih. Ti si strašna strast jer izjedaš srca koja si osvojila i tvoriš im nesnosne muke. Nagrizaš utrobu onoga kim si ovladala i satireš mu dušu. Koga si ti uhvatila najnesrećnije među ljudima, jer si mu srce ispunila gorčinom i bolom. Mržnja mu ispunjava usta kletvom i on jezik svoj pokreće na hulu. Ruku oruža na ubistvo, a noge čini hitrim na osvetu, drži u mraku i ubacuje mu svoje pomisli. Mrzosti, mrsko ime, strašna reči, koga si ti uhvatila najnesrećnije među ljudima,